Kako komentarišete sada tu relaciju Srbija-Hrvatska? Pa svakako to je za nas veoma važno pitanje, jer mi smo pre svega pokret koji je pozicioniran na jednom državotvornom stanovištu i na jednoj suverenističkoj politici i naravno da i pored ovih lokalnih tema koje su sada svakako za nas značajne i aktuelne, pratimo i ono što se dešava i u regionu i na geopolitičkoj mapi sveta. Ono što moramo da konstatujemo jeste da se čitava politička garnitura u Hrvatskoj zasniva na tom jednom vrstu antisrpskog narativa i čitava ta ideologija je tamo prisutna kao faktor homogenizacije i većinskog dela stanovništva i uopšte kao ključne poruke koje se šalju tokom izbora u Hrvatskoj. Tako da sam ja uvek skeptična kada je bilo kakav ustupak od strane Hrvatske u pitanju, bilo kakav razgovor i dogovor. Mi kao zeleni generalno verujemo u politiku saradnje i pomirenja, a ne prebrojavanja na oružanju ko je šta kupio, što smo imali prethodnih pola godinu dana izjave pojedinih i naših i njihovih ministara. Verujemo da je ovo dobra poruka, da dva predsednika su se susrela i ne bismo to komentarisali kao bilo čiju pobedu, prosto verujem da je dobro da sarađujemo sa svojim komšijama, a ako sa njima ne možemo, prosto kako očekujemo da ćemo se bolje razumeti. Čak i ako nisu u Zagrebu svi saglasni i nisu na toj relaciji, da li treba doći ili ne? Pa dobro, ne možete ni očekivati, nismo ni mi ovde svi saglasni oko svih stvari. Upravo su njihove reči, kako su ono rekli, u 48 sati Hrvatska pokorena, kad se pogleda šta su oni očekivali, a šta se zapravo dešava. Tako je, negde bio u natpisu novinama, jeste. To su njihovi utisci. Tako je. Vojislave, evo prilike da čujemo i vas, kako vi komentarišete? Imate zaista veliko i političko iskustvo, te hoću da negde kažete ocenu vašu, kako to iz vašeg ugla uopšte izgleda. Ne mogu sigurno biti protiv namere i volje našeg predsednika da se odazove pozivu i učestvuje u razgovorima i pregovorima koji su nam nužni kao i Hrvati. Ali sigurno da se ne slažem sa jednim stavom da mi imamo otvorena vrata u privrednom smislu kada je pitanju Hrvatska, da naše firme će biti dobro došle tamo. A mi smo i tekako pokazali dobrodošlicu. Tako je. Bila je to zaista jedna dirljiva slika i što on kaže, koliko može, naravno država Srbije koliko sme, ona će pomoći. Čak je bilo, tražili su da se obnovi neki stadion, dosta im je dresova, imaju dresova, pa zašto on navija za Zvezdu, a ne za Partizan? To su ti svakodnevni ljudski problemi, jel da? Jeste, i to je najdivnije što smo mi obišli i videli te ljude kako žive. Usput su nas sačekale malo tako, to sam juče pričala, mene i kolegu Nikolu, malo rastužili smo se kad smo videli te neke napuštene srpske kuće u kojima niko ne živi, koje su razvaljene, kažu ljudi čekaju na obnovu, pitanje da li će je dobiti, tako to. Mislim, to je jedna tužna slika. Ovako ipak, kad podvučem crtu, svi smo se vratili, čini mi se, zadovoljni iz Hrvatske, jer je kako su svi ocenili, uče to je jedna povijesna, odnosno istorijska poseta i razgovor predsednika Srbije Kolinde Grabar-Kitarović. Mislim da je značaj poseta Aleksandra Vučića Hrvatskoj i naše cijele delegacije veoma važno i da se time naravno treba baviti, jer mislim da je za odnose dve zemlje ovo, možemo reći, sigurno istorijski događaj.